Jutta! Šta se zbiva? Pa nije dobro. Otišla si, ne radi neko ovdje. Bukvalno. Tanja najsporiji vođa u istoriji svih vođa, mislim. Tanja, gdje si Bog te video? Žučkane, žuti, gdje si bio? Ko pio? Čitaj! Čekaj, čekaj. Ljudi, to kažu, ko došao, došao. Nisam mogao te naći. E kraj crni put. Dragi zadrugari. Izvini malo. Ajde, Viki. Ajde, lepa si. Nadamo se da ćete se svi obradovati ovom zadatku i da će se svako od vas potruditi da bude što bolji i da da sve od sebe. Evo o čemu se radi. Da, veliki šef je odlučio da organizuje za drugoviziju 3 kao treću sreću i kao šansu da još jednom pokažete kako umete da budete i kreativni i predani. Ovog puta će... Čekajte, ljudi. Ovog puta ćete se takmičiti u duetskim pesmama. Same ćete se podeliti u grupe po dvoje, s tim što će u jednoj grupi biti 3 takmičara. Dakle, dobro razmislite sa kim ćete pevati, odnosno nastupati, jer kao što znate, nakon podela neće biti dozvoljeno menjanje. Imajte na umu da je za drugovizija veliko i važno takmičenje, da je potrebno mnogo organizacije i truda kako bi sve izgledalo dobro i zbog toga ćemo biti veoma strogi kada se radi o poštovanju pravila, odbijanju učestvovanja i neobavljanju ovog zadatka. Spisak duetskih pesama nalazi se u sandučetu, pa ćete se odmah podeliti i dogovoriti koji par će pevati koju pesmu. Zadrugovizija 3 će se održati u ponedeljak uveče, što znači da nemate mnogo vremena za pripremu i da morate iskoristiti svaki slobodan trenutak kako biste bili što bolji. Pozdrav, zarez, veliki šef, izvoli mi. Čekaj, zove Nadeždu, molim te. Pošto... Ja sam je zvao 6 puta. Ajde, ono... Ne, ukaj. Tanja, ali nemoj da kreniš, pa da ne zove. Ne, za Boga, mogu Tanja da pričam? Naravno da da, ako ti oni dozvole, ja... Da. Nema šta oni meni da dozvoljavaju, ja sam dobila reč o tebe. Dobar dan svim gledocima, ja bih samo da se obratim produkciji, da ja želim da učestvujem na Zadrugoviziju kao i uvek. Sačekat ćemo da svi... I ja obožavam ove zadatke. Naravno da da. Tanja, mogu da pričam? Izvini, molim. Ja obožavam ove zadatke, taman jutra pričam kako je dosadno, ništa se ne dešava, melanholija i monotonija sa tobom. I ovo je za mene izazov i obožavam da se pokažem u što boljem svetlu, da to što bolje bude, što više bude zanimljivo. O pevačkim mogućnostima neću da pričam mnogo. Nema veze, tako da ja... ti kažem. Ti imaš, imaš odličan ritam, a to je jako, jako interesantno. Tako da ja zaista ne znam, ako moram muškarac ili nešto, ja zaista ne znam sa kim bih pevala ovde. Razmisli. Ja zaista ne znam sa kim bih pevala. Ne, Mićo, ti uvek napraviš neku glupost. Ti znaš da te, ti znaš da te ja poštujem i volim, ali ja sam profesionalac u svom poslu, tako da ne bih smela da rizikujem.
Ne znam zaista sa kim bih mogla da pevam ovde. Niko me ne inspiriše u tom smislu. Jedino da pitam produkciju ako mogu sama da nastupam i to je to. Tako mi je najbolje. Zaista nemam sa kim. Dobro, ajde razmislite. Može eventualno duet sa, na primjer, sa maršu, da sada da te ne marširam tamo gde ne treba, pošto je jutrnji program. Može sa Andrijanom ili tako. Ili ako može sa nekom devojkom. Ja se izvinjavam, još uvijek nisam rasanila, ali muško-ženski duet zaista nemam sa kim. Htjela sam odmah da se javim i to da kažem. Imala sam veliku potrebu. Nadam se da mi hrana stiže danas, gladna sam i to je to. A koga čekamo sad? Jednu osobu. Daj, Tanja, čitaj da vidimo. Koga bi sad jedno osobno? Ne, ne čekamo, ne kaže svi počeo. A najbolje bi bilo, Tanja, da ti izlačiš, da produkcija pošli one papiriće. Čekajte, pri ljudi, izvini, reci, matora. Ništa, kažem da ću za vas pisati. Počite pesmu. Tanja, ja mislim da se mi nikako nećemo dogovoriti. Ja mislim, ali bar da probam. Ajde, ljudi, hoćemo samo, ajde, gospodine. Pa viš da, ovaj, gospodin... Mi biramo pesme i mi biramo pare. Čekajte, prvo čujte pesme, ste normalni. Pa tako je, ti ponuđeni. Mi će, hoćete da čujemo prvo pesmu pa ćemo pričati. Ja imam predlog, ali kako hoćete se izvlači, a ne da budu svači. Broj 1, Vesna Zmijanac i Dino Merlin Jorgovani. Slađana Milošević i Dado Topić, Princeza. Indira Radić i Alen Islamović, Lopov. Cece i Željko Šašić, Kona Grani, Jabuka. To ću ja, to ću ja. Nemo, ja ne znam gdje ću. Čekajte, ljudi, aman. Kemal Monteno i Oliver Dragović, Nije htjela. S i Ivana Selakov, Daleko si. Zana i Bebek, Jabuke i vino. Željko Joksimović i Dino, Merlin. Čite ti ovo. Marija! Topiko i Dženan, Veo i Gatu. Dobro. Ceca i Saša Matić, Lažov notorni. Ministarke Jaco Pejović... Poplava. Čitaj ovo. Što? Rada Manojlović i Saša Matić, Mešaj mala, Mešaj, Mešaj. Šako i Dado Polimenta, Lepša od noći. Ajmo ovo. Miroslav Ilić i Lepa Brena, Jedan dan života. Ceca i Luna, Drugarica. Možemo Andrijana ti i ja ovo poslednje. Piše u grupe, ko zbore. On sa Macom peva. Duško. Znači, ja ovdje uzimam, ako Slađana Milošević i Dado Topić, Princeza, pošto ovo ostalo... Ovo je ostalo je vaše. Ovo je jedino novo, primereno moj dobro. Tanja! E, Filipe! Da. Evo, Tanja, izvini Milane, samo da kažem, Andrijana i ja ćemo od... Šta ste ti sami, jeli, te ja? Andrijana i ja ćemo od Ceca i Luna Drugarice. Da li neka ima hemisa? Ceca i Luna Drugarice. Andrijana i ja. Može. Čekajte! Aj sedite! Ok, Milane, naravno. Aj sednemo svi. Aj, molim vas sedite. Milane, popićemo se. Ne interesuje me da se grabite ovako. Ajde, ti ne moraš nešto. Da se vaš, mislim. Da. Ja i određuju pevače. Ljudi, ali birate iste pesme, mislim. Ajde. Bolje ima jedan pevač. Drugarice. Sanja. Okej, naravno. Sanja. Andrijana. Andrijana, ja sam Ceca, ti budi Luna. Ej. Okej. Evo, ja sam Miroslav Ilić i Lepa Brena, ja i Nadežda. Ja ću da lišem usne, ona nek peva. Ne, Bredo, ne mogu da stignem da čujem. Da samo kažem, upiši ovdje Miki i Nadežda, Miroslav Ilić. Ne, ja sam Miljana. Miljana i Andrijana. Ja, sam što nisam Miljana starke. Znači, Miroslav Ilić i Lepa Brena. Mi ćemo drugarice, Kija. Mi smo rekli već. Mi smo rekli prve. Ceca i Luna Drugarice, prva se rekla, Tanja. Da, naravno. Duško i ja ćemo zajedno lupati. Miljana i Andrijana. Da, drugarice. Pa pobedni su najavi. Da. Ići to. Jovi, drago, jesi. Ona gnani jabuka s nekim isto dobro. Ova je moja jer je jedina. Moja. Tanja! Tanja! Ja sam spljela. Ja sam smiljano. To je jaje, brat. Ja sam...
S kim ti pevaš? Ja sam da tu zavisno. Ja nešto pevač. Pa ili ću sa... Ajde, izaberite vi pevač, pa ćemo mi koji ne znamo. Gde će ovdje? Deka, kažem da je bilo diagnoz. Šta će ovo sve? Luna. Prepisat ću ja. Ko na gran jebuka sam ja tako da znam? Kim? To je... Filip. Ljudi! Ja sam ovaj kako zove te lopova isto, majke mi moje, rekao sam. Jer Ko ti reći za to? Nije pika. Pevaj sano, lopova. Šta je ovo tako stupica? Kao ja, to bi bilo zanimljivo. Dobro, imit ćemo zgarice. Zapiši ti ovdje lopova, Tanja. Znači, neki smo lopova, piši. Ne znam, brate, ja sam lopova, teo da pevam s nekom devojkom, neće nije da peva, ne znam šta je ovo. Kako neće tvoja devojka da peva? Koja? Ja nisam, ti Slađan Milošić da vam neće. Ja sam prvo tebe pitao oče. Meni je skrinjo, zato kažem ko će peva. Znači, ti smo. Ne, sačekaj, duže, može jedna trojka. Što ne budemo mi trojka? Ima i trojka. Šta te boli, kura, što? Gdje? Ti svojke to. Čaj ti, čaj ti šakuj. Šta je požuli? Hoćeš? Koju? Lepša od oči. Hoćeš, ti peva. Evo, majstore. Pa ja vam pokušavam da odlučim, ne znam da li on hoće, ne znam niko šta hoće. Ko je Dado? Ko je Dado i Šako? To smo. Znači sad da jedem. I Duško i Jorgovane, ja. Pa i meni je visoko to ono. Znaš. Idemo, Šako! Ja sam te, meni ovo leži, a drugo ne znam, mislim, znam dosta, ne znam s kim što je. Zašto ne pevaš? Ej, Tanja, joj! Ne, nećeš, da se ne vidim. Molim te, Tanja, nema, se traže jednu jedu. Molim vas, znači, hranu za životinje, evo, ovaj, nemaju je. Jednu srebo, zaista su mnogo nervose, molim vas, ne znam što radim. Hrana za životinje, molim vas. Šta si ti rekao? Ej, ali moja mama... Šta su? Ono, znaš da ne budu se... Uzem te. Da se lepo podeli, obrate, da. Stvarno je odratno, brate. Alo, Mina, ja sam ovo uzem. Vaše korak je korak je na primjer, okej. On je pevač, brate. A zamisli grupa Anđelo i Marko mi. Da, vi, brate, nas. Anđelo i Matora, nemaju pojma da pevaju. Anđelo i Matora, nemaju pojma da pevaju. Ja ne dam neko što vam opova, boli me kurac. Samo ne skim. Šta je jedan dan života? Jedan dan. Sada je pevala. Što nema su prvi rekli. Ja sam zapisala, a tek ćete se svađati. Čekaj, ne. Ima, ovo je nešto. Jabuki, nema, to se zapisala.